Mišo, dobar dan. Dobar dan. Hvala vam, vi ste moj domaćin. Krenuli smo u vaše selo. Ja sam objasnio da smo krenuli u prošlost, tako se zove naš projekat, pa ću vas zamoliti od onog skretanja do centra sela, koliko ima? Pa po 4 km. Ovo je put koji je nekada, koliko mi se čini, građen. A, on je građen, znači asfalt je bio od 70. do 73. urađen, posle 80. godina progres zbog kamenoloma uzeli su, pa su proširili, a naš asfalt uzeli i urušili. Održavali su dok je progres radio, oni su održavali sada nekoliko godina i mi smo pokušali da održavamo koliko smo mogli, nasipali od tamo malo odrizle, malo odstrugani asfalt koji je tu bio skladišten oko 2.500 kubika. Tako da... Znate šta je ironija? Ja sam prošao mnoge putevi asfaltirane, ali asfaltirane onako dosta usko. Ovo široko, a propalo skroz. E, tu je sad asfalt. A, tu je, da, tu je taj asfalt. Da, tu je. A ovo gde vodi ovaj put? Kamenolom. A za kamenolom, da. Ovaj deo odavde na tamo je naše, a naniže je od Gradašnice. A vi se delite sa Gradašnicom? Jeste, jeste. Graničimo se sa Gradašnicom, da. Nišorom, Pokrišticom, onda Lukanjom, Pakleštićom, gore Rsovci, Mansara, Berilovac. Kako se vodite, kao srednji, visok ili ne? Srednji, visok. Srednji, visok, da. A ovde, dole je Dag Banjica. A tu je blizu Dag Banjica? Jeste, jeste. Vidimo ovde sečamo, jer pa jesmo, mi smo sve to... Održavamo ovaj put? Održavamo. Održavamo svake godine, izvršimo, očistimo, čistimo kanale. Koliko možemo, gledamo da ga održavamo. Znači, eto, čistili smo kopano kanale zbog vodu da odvedemo. Malo pre ste mi rekli da nemate problem, da komunalac redovno... Da, da, nema nekakav problem. Evo ovde gore, pravo, što je onaj bor. Aha. A, tu je hale bilo, to mesto se zove Durmiš. A, Pejić ga dovodio nas i to je rimsko kale i pokazivo skice dole oko 20 metara i 40. A gde je baš bilo? Eno, od Bora odmah tu kao što se vidi šuma, malo stara šuma. Da. E, tu smo mi očistili to, mi smo izvršili seču, ali nemamo sredstva da bi odradili iskopine, jer oko 4 metara je dubina. A tu je i bilo nekad naselje, Peć nam objašnjavao, i kolibe i jedno drugo, tako da su tragači sa zlata sve prekopali Durmiš. Ima sigurno bar preko 150 gde je bušeno, kopano. Da li su Turci krivi? E, ne, nisu Turci, Rimljani. A Rimljani još? Da, da. A sada od tu nalazi najloši deo koji je već ugovoren sa lokalnom samoupravom da se odradi. To je najloša deonica do sela i to je ugovoreno ove godine da se odradi. Evo, da se sanira. Je li ušlo u plan? Jest, jest. Ušlo je. Tako da, to je jedna od najgorijih deonica. I onda kad to odradi se, dosta naši mlađi... Znači, ovaj deo je najveći problem. Od tu do sela. A eto, mi vidite, sa strane sve smo očistili, tako da vodu... Spremili se da za posao? Pa ne, svake godine mi to radimo. Ovo je manastir, kako se zove? Da, Vaskrsenje Gospodnje. A sredili ste vas? Jesmo, jesmo.
pa a... svake godine na Uskrs do 300 a vama je slava na Uskrs. Jeste. I sada ovde vidjet ćete... Reka je ovde? Da, tu je reka, ali sad ćete da vidite... A, krenuli smo sa obnovom jedne potočare. Pa nadam se, ako sve bude kako valja, da ove godine... Bilo bi dobro? Pa bilo bi, ali imamo sve... Imamo jedan problem. Jedan, znači, koji je bio majstor, on nam preminuo, sada tu ima stariji... ljudi. A ranije je bilo potočar? Pa oko 20. Znači, mi smo obnovili krov, o, sredili je i... A ovo šta je? Pa to je ta potočara. A šta je ovo? I, pa to je dovodna buka koja smo uzeli, uradili sa buradrim, očistili vadu i sada ostalo je... Ima li vode u... Pa ima, ima. Do jula mjeseca ima, posle počne da ponire, tako da... Eto, sad će još malo i u selo da uđemo. Ali čistili smo, znači, dovodni kanal za vodu. Dobri do. Jeste. A zašto dobri do? Pa, pitomo. Zato se i kaže dobro. Dobro mesto za da, život. Da. Eno, kako istera krave. Aha. Četiri. Mi smo videli, mogli smo dole da svratimo na ovu priču. Ovo je sređivana kuća, jeste, tako? Jeste, jeste, jeste. Pa krenuli da sređuju. Jeste, krenuli su sa, da sređuju ljudi. Samo put da sredimo i onda bit će mnogo više naroda. Kako rekao ste, ovo su ranije do ovde? Do, to su iz Prvog svjetskog rata, a dole od Drugog svjetskog, jel, evo, od 912. do 1918. A od 41. do 45. Potignuto 7. jula 58. Da, da. Škola. Samo da pitam, ima li ko da pije vodu? Ima, za sada još ima. Još ima. Ovi od ozdo ne doteraju, ali odmah tu ima drugo. Vidao sam tamo, isterali su krave neka. Ali oni na reku je teraju, kad zamrzne reka, onda doteraju to. Dobar dan. Jeste dobro, kako ste? Ma sve je lepo, samo ti kajmo, oči me, pa te to uopšte ne vidim. Pa kod doktora? Ma, kako će doktor, nema to ništa, ti su naši, nema to ništa, imam i nao sad. Ima li neko stariji od vas ovam? Pa ima dva, tri, trica, pola stare, ima, ima pola. Ja sam došao da vidim kako živi selo. Ne valja, sve bedni, sve to. A? Sve ne valja, ne valja, nijedan dobro, tu smo mi četvorica, petina koji imaju i žene i djevo, ono su sve... žene pomrele ili muževom pomreli ste žene, nema novo ništa. Tu ste rođeni? Tu sam rođen. Tu ste išli u školu? Tu sve, tu mi je. Gde vam je kuća? Ovde, ovo je pozadio od mene školu, tu mi je kuća. Selo nekad bilo... Ma bilo je u moje znanje, po sođaka tu je bilo. Sve, to ništa. Stoka? Ba bilo je i stoka, imao sam i stoku i sve, sad ne, sad sam prodao, nema ništa. Žena u penziju, ja u penziju, što je sve. A kako se živjelo tad? Pa radilo je se i nisi se mučio za ništa, a više se radilo. Posle sam otišao u preduzeće, u 55 godina sam otišao u penziju. Nešto da prisvajam. Svi dobrodolci u grad? Imam ja jednošće, mi je dobro u grad, imam ja, imam. Ima li neki da se vraćaju, da dolaze? Slabo, slabo. Hm?
slabo, slabo. Meni je bolje tuk. Čime ste se najviše bavili? Stočarstvo? Krave i ovce. Krave i ovce. Koliko bilo ovaca? Pa 56 smo imali. Koliko? 56 ovce smo imali. Ne vi, nego u ukupnom selu? O, imalo, pa da te ne slažem, od 7-8 milijedi bravo ne imalo. Krava? I krave imalo je po 500 krave. Kaže, nosili ste za dve slave u Pirot da prodajete jagnjete. Bilo je to, bilo je. Bilo je za ovu, za Đurđevdan, bilo je. A poljoprivreda? I poljoprivreda, delili smo i poljoprivreda. Šta ste radili? Pa šta, kukuruz, pšenicu. Uspevali ovamo sve? Sve je tu, ovdje je tu imanje bilo. Tu su gore, a? Njive? Pa i njive, sve tu gore. Šuma ima? Šumu imam, evo šuma, baš moja, ejte to što je otud. Da? Evo tamo, to je moja šuma. Pa imaš i sinove, ko će naslediti to? Imam sina, imam. Ima ko? Ima ko. Imam unuci, ima. Svako unulo, jedan unuk u Ameriku. Sad će doje pred 2-3. Sin imaše kamion, prodade ga. Sad kupi golem kamion. Jedan sin u Ameriku. Šta imaš još? Unuk je tamo i još jedan. Unuk. Sinove, čerke? Čerke dve imam. Sin mi je tu. I oni, ali, imam čerke. Radi? Rade. Pa bile, radele su, nema sam ništa. A šta sad radiš? Radiš ništa? Ništa. Ovce imaš li? Nemam li ništa, samo jednog kera imam i žena, ništa. Od čega živiš sad? Od penziju. A primaš penziju? O, jebala ne. Penziju. A? Imam penziju. Pa gde si radio ranije? Si radio negdje? Radio sam u Kraljevo, u vodoprivredu. A, da. Ova djelka koja se zoveš. Da. Vodu imate? Imamo, u Kruševcu na ispomoć sam. Aha. Tamo ona. Voda, struja, telefon? Ima sve, i vodu, i telefon, kupatilo, sve imam, sve. Sve udobnost imam. Rani je život bio drugačiji. I paradelo je se, a sad hoće da ne radi, a da ima i pa nema tu. Za praznik ste se skupljali tu. Pa tete to je uvek pomoglo. Tete su se ranije ljudi bili. Tete imaše majstore. Pa nema. A sad nema tete. Samo sam ja sad tuka. Evo ovde u tu kući ima on me prijatelj od ti desi dole za Pirot. Singo, dvede dole. A može li dobri dol da bude ko nekad? Nikad. A? Nikad. Nikad to ako, ne. Ako bi se mladi vratili? Ne, zašto se vratim? Ajde be. Što? Ej, moji unuci, čega be, bolje moj život tamo u Ameriku. Pa dobro, Ameriku, ali ovamo pa da rade biznis, nema stočarstvo, mleko, evo de, šumu imam skoro hektar mesta, šljivar, jabuke, kruške, nema to, nema ništa. Propada sve? Sve propada, kazan imam peče, po 30-40 kazana sam peka. Država hoće li... Sad već ne mogu ništa. Hoće li država pomogne? Po koga će pomogne? Svi neće, unuci neće. Nema toga ništa. Put? E pa te, on je tu za put. Davamo pare, nema put, nema ništa. A vili si sami izbirate pare? Ipak kad bude, treba se da daje, ali nema ništa. Dobar dan. Dobar dan. Jeste dobro, kako što? Pa nikako ne sam sine. Umre mi domaćin, pa... Mučim se. To sad bi kapo sobu. Sami ste sad? Pa imam sinove dvojica na gumno otoše. Imate rodbinu ovdje? Rodbinu mi. Pa imam samo snovu tamo za brata. I on umrela, znate, ostala sama. Život na selo? Život na selo ne je dobar, ali moramo. Ali pamtite i dobro vreme, bako. Pamtimo i mladi nirno, ne loše bilo, narod mnogo bilo, pa smo si rabotili na gor, na dol i šli. Sad najviše zahvaljujem na Miću što ni vodu tu dovede. Ja ga ne znam, obožavam koliko mojiti, da nosim i vodu tu zlo. Jel da? A on ne mogla sam.
Kad ste bili devojka, sećate li se? Sećam se, sećam. Kako je bilo, bako? E, pa kako je bilo, narod mnogo. Pa uveče izleznemo tamo, šetnja. Čeku ni dom za večer. A sam nema kude, da ne je televizor. Nema kude da se... Momče, gdje ja se du pred zadrugu, vi se šetate. Ama bilo je teka, bilo je. Bilo je, sve je bilo. Oro na sred selo. Oro na sred selo, na kraj gore selo, u crkvu, u namu Joline gradine. Bilo je ljulće, oro, sve je bilo. Sve je bilo, a sad nema. A kad ste se najviše skupljali za slavu, za Uskrs? Ma svak put smo se skupljali. Malko da je praznik, ciganje imaše, dunu, oro, pa da vidiš. Odma muzika. Odma muzika. Tika je bilo. Donesete od kuće nešto da se pojede, da se stavi na sto, pa veliki sto. Nije to bilo. A? To ne je bilo. Ne je bilo. Nego bilo. Samo zabava. Samo zabave i... Igranke. Igranke i ljulće i sve je bilo. Škola? Škola i malo djaci. Moji ti su si te Mića, jedan je te sa Smiću. Šest, trećo, zajedno. Išli su si tuva škola i malo, sve, sad nema ništa. Sad baš ništa nema, ostali smo, nema Mako, 20 čoveka u selo. Ovce, stoka? Ovce izgubimo, deda umre lani 23. aprila. Imaše ovčice, dadomo, imaše magare, dadomo, kuće se pribra, mačka se pribra, nema više ništa ni od pojata, ni od ništa. A kažite mi, ranije bilo mnogo i ovaca i... Pa bilo. A? Pa bilo, pa svaka kuća je imala. Svaka kuća? Svaka kuća je imala. Mi smo do 60, 70, pa i do 80 smo stizali, čuvali smo. A sad nema ni krak. Pašnjaci ili vade tu gore ima? Livade, sve to uraslo u šipci, u crnje i to. A ranije? Pa ranije se sve kosilo, sve se čistilo, sve se... Krave? Krave imamo i sad te četiri. A tad... Čuvali smo i po 12 i 13. A tad je bilo i krave? A sad sam... Šta je imao dobro do najviše od stoke? Pa nema niko i ništa. Ne, ne, tad, u to vreme. Tega je. Aha. Tega je svako i malo, i goveda i ovce. Baš svaka kuća. U nesposobne nema ništa. Šta bi trebalo da se desi da se mladi vraća? Pa ništa, kako hoće, nema na ko da se vrćaju. Pa ima zemlja, imate zemlju. Pa ima zemlja, ali neće niko da radi. Zemlja saka se radi. Sad... Put jedino treba da se sredi. Put da se posredi, vidiš kako ono tesno ga napraviše. I sa ono se iskopalo. A neko tu od vaše ili u komšije, čujete li da neko hoće da se vrati? Da sredi kuću? Sređuju. Mladi pojedini koji su mladi u penzije, pogotovo gornji kraj, oni si posrediše kućice. Prepokriju si, stvari si ispiro dokaraju, tu si popopraje, žive, vodani sa zgodno. Pa dobra, struja. Mogu li, pošto dolaze, da začuvaju neku ovcu? A da... nema to, da ne. Nikoj. Gospoda? Nikoj. Nema nikoj to. Za stoku se nikoj ne lapti, nema. A da malo zasade, zaseju? Teka si posade, poseju i toliko. Za njih si malo? Za njih si pomalo. A ko više dolazi? Ovi mladi, unuci njihovi ili... Pa dode se ti ja na Miću vrs. Te ja imam deveričnoga. Jučer djeca beoše mu tuva unučeta. Koliko je vas starijih ostalo? Kako? Koliko je starijih ostalo vas? Kako da nije koštalo, mislim, ništa. Koliko godina vi imate? Ja imam 39 sam, pa sad izračunaj. Da. 83. ili četvrta? Tri, nema. A? Ali dobro si. E, ma dobra sam, mani se tamo. A? Samo treba da se oblačiš, vidi da... Treba se oblačiš, Mičko. Hodi, šetaš, vidiš li?
Idem, do sad sam sve rabotila i u polje i u gradinu. Gradinu ja daleko sadim gore ispod i doma dole. Radiš li još? Do sad sam rabotila, ali sad se loše osjećam, nisam dobra. Samo to mnogo namička priznam što nivo dutu dovede. Inače za mene zlo i naopako. Ne mogu da nosim, a treba, hoćeš, mu smo sve nosili. Sad ću ja Miću da pitam. A sam Mića predivno. A ova gradina tu ili si sradi? Ja sadim malko. Kakva sadite? Pa sadim i papriku i paradajz i luček i cvećence i od sve. Pa može li se savijete, Dara? Tipa, kopamo rudu, do sad sam sve kopala, svako leto. Ali sad nema više svinje, te paše dve u moruzu tu. I nema više da sejemo, nema da ništa. Tražili smo mlađe, ali nismo našli. Razgovarao sam sa dvoje starijih ljudi. Ja ih potpuno razumem. Ovo što ja želim, napred u prošlost, od njih nisam čuo. Nekako je možda i normalno. Ljudi su mnogo živeli, mnogo toga znaju dobrog, ostavili iza sebe mnogo toga, podigli, čuvali sinovi, kćeri, unuci, svi negde otišli. I možda je ovo za njih deo života koji je beznađe. Ti si predsednik mesne zajednice i ova baka poslednja sa kojoj sam razgovarao, rekla mi je, i od toga počinjem, Mića da je živi zdrav, vodu ni donese. Pa jeste, znači nismo imali 85. kad je bilo, kad je radio se tunel, nama je 25. augusta krtica koja je kopala tunel vodu naišla na naš izvor i presekla nam. I od 85. mi na ovamo nismo imali vodu, onda hidroelektrana je uzela i dovela nam vodu, a iz dubnog kamena, ali nije bilo bazen. Bez bazen direktno, tu je u glavnu mrežu uvedeno. Mi smo 2018. ili 2017. uzeli, imali smo projekat i naša firma Hidroelektrana Pirot je uzela i isfinansirala bazen od 70 kubika. Kad smo to uradili, uveli u mrežu, znači pustili, a sada imamo oko 60 priključaka već na taj bazen, na tu vodu, i mi smo radili oko 1000 i nešto metara mrežu koja nije postojala. Znači, nije postojala u Krakove, nije postojala na dosta mesta, tako da oko 1300-400 metara smo odradili mrežu. Tako da sada svako može da se priključi. Ljudi su od ranije, još tu 82. 80. godine uzeli i određeni se platili kao za priključak i kupili su creva koja su mahom posle neka pokradena, neka, tako da nismo imali za celo selo da pokrijemo crevima, pa smo nešto mi, nešto meštani sami dokupovali, tako da to smo sve odradili. Tako da sada imamo vodu, ima dovoljno vode i nadam se, ako se širi još selo, ako mi da se bavimo sad mnogo stočarstvo i ostalo, nema da možemo, jer kod nas je pretežno staro stanovništvo, ostalo stari ljudi. Mlađi ako se vrate, oni će malo da posrede svoje kuće za turizam, ako bude. Rekao si, mir i tišinu svako traži. O tome ćemo posle. Rekao si 60 kuća. A koje su priključili? Tako je. Da li to znači da su to, da tako kažem, možda malo i grubo, žive kuće? Pa nisu žive sve. Od toga ima koji u Pirot žive, ali preko leta su non stop tu. Dolaze. Tako da svako želi da kad dođe,
da ima, onda dosta ljudi prave i kupatila, ovde negde malo da radi nešto, kad se vrati on se istušira, odmah mu je lakše kad se okupa, kad se sredi, tako da biće još priključaka, ali trenutno za sada toliko imam. Znači, voda za sve koji su želeli, ima. Evo, ima, baka ima, kaže... Ima. I imamo tri javne česme koje su u funkciju. Jednu ste videli, sad će još jednu i posle imamo gore još jednu. Preko leta zatvaramo, a preko zime puštamo da ne bi došlo do smrzavanja i da... Zna se koji su preduslovi. Sad postoji neka tendencija za koju navijamo i mi, da se ljudi vraćaju selu. I ovo napred u prošlost je takođe trebalo bi da inicira. Šta od preduslova treba da bude ispunjeno pa da Mićini sinovi, ćerke, koga imaš, sine odluče čerke. Da, evo ga, 9 kilometara. Jeste. To je, asfaltnim putem 5 kilometara makadamom ovde prema Gradašnici. Šta je, Mićo, preduslov da se Petar Petrović, koji ima 25 godina, gluvari po gradu, nema posao, baka i deka su mu odavde, roditelji odavde, ostavili šume, pašnjake. Šta je preduslov da se taj iz kafića vrati, zasnuje porodicu tamo i ovde živi? Može svako večer da ide u kafić? Pa može, ali šta je preduslov? Treba prvo put. Drugo, ako bi uzeo stoku da čuva, treba mu i atarske puteve sređeni. Onda kad uzme stoku, ako je li mleko da proizvodi, da ima kome da ga proda, da on ne misli da sad ne treba da pravi el sire ili bilo šta. A onda kad ima da bi prodao da li jagnje, da li tele, da li kravu, junca, bika, bilo šta, da ima organizovan otkup. Ovako dođu nakupci, prekupci, ucenjuju ga i uzmu mu u bescenje i onda on toliko se ubio, a ništa nije zaradio. E to je, znači tu treba država da jedan put uzme, da pogleda seljake, da kaže daj njima, tim ljudima da pomognemo. A kako da se pomogne? Znači, veoma prosto i jednostavno, da se uredi, da se zna kome, kao ranije bila je zadruga, koja je otkupljala sve, da li šipurak, da li puževe, da li pasulj, bilo šta, sve što ima i u prirodu i što čovek ponudi, kožu od jagnje, od stoga. Sve je zadruga državna otkupila. Sve otkupila. I plaćala. I plaćala. I znalo se, znači, ja proizvedem, ti otkupiš, ti mi nabaviš đubrivo, nabaviš mi sve što mi treba, so, šećer, sve što mi treba, jako dole, a sada od toga nema ništa. Sad dolaze, ako ja proizvedem, ne, što ja ne znam kome ću da ga prodam, dođe nakupac, prekupac uzme u bescenje, on gleda da zaradi, a tebe gleda da uništi i tako. I onda šta, ko će da radi za džabe? Neće niko da radi za džabe. A šta ako se njih 5-6 organizuju? Sad je ponovo intencija neka obnavljanje zadruga. Nema ništa od toga, to je samo pranje para i ništa drugo. Jer eto, mi smo nešto pokušali da uzmemo, da se udružimo tu, nas nekolicina kolega, drugara, da uzmemo stoku, krave, pitali, ali od toga nema ništa, ali zato dobili su drugi. Evo, Šilja, on je dobio zadrugu koju i on ima, umesto već kad ima tu zadrugu, da ne bude gore, da ovdje imamo prostorije, mi daćemo prostorije, pa evo, videli ste malo pre, ovi ljudi dole imaju krave, muzu, šta sa mlekom da rade. Znači, šta rade sa mlekom? Pa šta, sire, onda prave tako kačkavalj, gledu da pregore krave, jel nema gde, i onda šta ima, samo tele, što pa nose u Pirot nekome? Ne, ne, pa nose onako kad odu rođacima, tako nekom, ali ne pa nose. Pa prodaju, imaju koristi neke od toga. Slabo, slabo, ali. I onda ti kad pogledaš, šta, nema ništa. Znači ja opet kažem, ja apelujem, ako ima ko da to čuje, znači od naše ministare,
i Nedimović i ostali. Treba da odu u selo, da žive malo, da bi razumeli seljaka. A ovako šta? Pričaju nam zadruge Krgopavić i ostalo. Možda je lepo to zamišljeno, ali nije praktično, nema, od toga nema ništa. Mi, na primjer, pokušali smo, hteli smo, a mi ne možda dobijemo. Imamo prostorije i još bi dogradili, uradili, ali od toga nema ništa. Šta smo tražili? Znači, da uzme, da dobijemo stoku, da ovo da odradimo i jedan nam treba ko bi nam prerađivao mleko. Godinu dana da nam oni plaćaju tog majstora, a mi posle toga kad malo stanemo na noge mi... Pa ko je sagovornik na tu temu? Pa tu smo mi nekoliko bili drugara. Ne, ne, ali sa kim? Mi pregovarali sa gradom. Pa s kim? Čije zadruga? Pa, državna. Pa državna da bude, ali nema veze, mi svi... Ma državna, ali propada. Pa državne su propale. Nema tu nijedna koja funkcioniše državna. Ali da ima kontrola, da se zna, da ima reda, odgovorno sa ono, nema ništa i prema tome bolje sedi kući i jedi jedan mećik nego da juriš, a od toga nemaš ništa. Ali gledaj, Mićo, mi smo sad ovde jesen, zima, sve izgleda drugačije. A zamisli da se okreneš ovde u proleće. Kako pa, to lepo, izgleda? Lepo, mirišljavo, lepo, odmor. Kuća, gde si? Lepo bi bilo, ali šta da se radi? Ne, hoću joj kažem, pogledaj. Sve bi to bilo... Dom, enoga gde je sve... planarski dom. Pa enoga gde je planarski dom. Eno... Gde je planarski dom? Pa enoga ispod ono brdo, tu je u kotlini. Vi imate i tu neki sporedni put koji može... Imamo, pa idu tu džipovima, kvadrovima, idu do planarski dom non stop. Dobro, ali malo pre si mi kad smo dolazili pričao o rimskim grobovima, o nečemu što... Pa imamo kale dole, Durmišdeje, imamo kale koje treba da se otkrije, to treba prekogranična saradnja ili bilo kako da Pejić, gospodin Pejić nas je odveo, mi nismo ni znali, ja sam mlad pa nisam ni znao, ja i u taj deo nisam toliko zalazio, on nas odveo, pokazao nam čovek. E, ali to treba. Mi smo očistili rastinje koje je bilo. Evo, to je za turizam. To treba... Na kilometar i po je Dag Banjica. Direktor turistička reći. Dag Banjica. Dag Banjica je blizu. Na kilometar i po je naše selo. Znači, tu je isto lepo. Gori imate ovaj kamen, ovo brdo. Pa, Dupni kamen. Isto ima izvaredan i pogled, izvaredna kotlina, ima livade gore, ima izvori, ima sve. Dušu dalo i za stočarstvo, a i za turizam. Dobro, ali evo sad mene grize savest. Prvi put u životu dolazim ovde. O dobrom dolu treba se čuje. Pa treba. Evo ja gledam, sve su stare kuće. Možda bi neko bio zainteresovan da dođe, da uzme tu, pa polako, pa sinovi, pa unuci. Pa obnavljaju, evo ova kuća je obnovljena. Ona je ovo je iza nas. Iza nas je obnovljena kuća. Znači tu mladi... Koji je procenat kuća koju je obnovljena? Ne, sam, da pričam na pamet, ne mogu. 20%? Pa moguće, moguće. Ali ne mogu da... Nisam razmišljao o tome. Bilo ti si malo pre rekao jedan detalj koji je takođe napred u prošlost. Mada tada toga neba nije bilo, a to je turizam. Pa jeste. Šta, ti misliš da, ajde ja, Beograđane uvek, da ne bi došli da im tu obezbedite sve, da šetaju, da imaju, da pojedu, da imaju baš vašu hranu, čist vazduh, proleće, leto. Misliš da ne bi dolazili da uživaju? Dolazili bi, mi imamo, vidjet ćete i jedan vir za kupanje preko leta, dolaze ljudi iz Pirota, dolaze da se kupaju. Vidjet ćete, imamo šta da ponudimo i u samom našem selu imamo šta da ponudimo. Imamo i vodopad i to otićemo. Onda naša crkva isto je stara, pogledat ćete i nju, i ona je 1827. ili 1847. napravena. A ona je prvi put 1500 i neke godine, pa su je Turci spalili, pa posle je obnovljena, vidjet ćete. I tu dolazili su i otac Serafima i isto i Duško.
Oni su baš oduševljeni sa našom crkvom stara. Mićo, imaš li ti ekipu koja bi mogla se bori za ovo selo? Koliko vas mladih? Ja sam bio tamo u onoj Dobrodolskoj ulici koja je sva propala. Sve su Dobrodolci, ali ima i držećih ljudi. Pa jeste, pa mi tih od Ozdu iz Pirota, mi se borimo i tu imamo ovaj drug Zoran i još tu, koji tu žive i oni nas tako potpomažu. A da se mi ne borimo, naše selo bi skroz ugaslo. Vidjeli ste šta smo odradili i koliko smo odradili. Ali šta da radimo? Dobra, gradska uprava? Pomažu oni koliko može, ali nikad dovoljno sredstva koliko mi... To kad kažete koliko može, to je potpuno relativno. Pa jeste. Koliko treba? Pa nama koliko treba, oni toliko ne mogu da... Jel, šta da se radi, ne mogu toliko. Nismo mi, jel, nas ima oko 70 sela u gradu i svakome po nešto mora da se da. Da bi moglo da... Mićo, druže, ti si optimista. Pa jesmo. Možemo li u prošlost? Pa... Kad se setim, kad na viru uspomene lepe, onda me hvata nostalgija. Jer 2000-ta nije daleko bila. Kad se setim koliko narod, koliko sve bilo, selo opet življe, a manije ranije. Baka mi je ispričala mnogo toga. Hvata me nostalgija velika. A šta da radim? Tu ste rođeni? Jesam. Tu detinjstvo... Tu ste u školu učili? Do četvrti razred, do četvrti dole u 29. Posle u tehničku, pa posle na višu u Nišu i tako. Baka je rekla jednu rečenicu, onako ogorčena i završava. Neće sinko da rabota. Pa znaš šta, hoće svako da radi, ali kad zna zašto radi i šta će da... A kod nas... Baka taj deo ne razume dovoljno. Pa dobro, ali kod nas je teško, dosta je teško da bi ti proizveo. Dosta je teško dole u poljska sela ili po Vojvodinu je mnogo lakše da se... A ti ovde sve se rađa, ali mora sve ručno da se radi. Nema mehanizacija dole koliko može. I onda svako kad pogleda, ja ću da uradim to, da li ću da ga prodam, da li neću da ga prodam, jel kako... Kad pogleda, vrat non-stop prljav, a dobit nikakva. Puno nam je grlo priče o Staroj planini, o povratku na selo, a kad ovako dođemo u selo, onda... Sva propala, pričamo Stara planina, onda peglana kobasica je ostala. Ja ne znam od šta prave tu peglanu kobasicu. Bravo, to sam se pitao. Evo sad ću ti kažem. Jel naše selo preko 20.000 i malo ovaca? A sad ne znam da li ima 100 grla. A imalo toliko puno je krava, konji, magari, šta. A sada šta ima? Sad imamo jedno do dve ako imamo magari, šta. A krava neka imamo, pa možda do 40. Tu ima jedan do 30 i onda ovako ima njih po par komada. Pa dobro, možda do 50 imamo. A imala je farma gore, prošle godine bila od najdena žužu, trenutno sada su i zatoci deli gore, ali eto, kod njega je najveći problem, on na dupni kamen gore ima prostorije i gore su uvek preko zime bile, ali on ne može hranu da otera. Ne može hranu da otera da bi od Vrzganice do dupnog kamena otišao, ne može. Jer... Mek je put, propao i šta da se... Nema puteva isto. Pa nema. Atarske i onda, putevi. Kad ne može hranu da otera, veliki sneg, počinjuju da mu odgladi u miru i krave i jedno drugo. Jeste i atarski putevi su problem. Pa najveći je problem atarski putevi. Viće, ove stare kuće oko nas ovde, recimo. Da, da, da. Je li ima nekoga? Ima. Tu? Ima i ovde i tu ispod ima. I evo ovde. Vidim, umrli se svuda. Ali ovde žive, znači, muž i žena, ovde samo jedna baka živi. Ovde je bilo nekad, ja se ne sećam, bile prodavnice, ovaj deo ima roletne. Gore? Da, ali sad nema nikog. Ima li šanse da nekome od vas pukne da se vrati ovamo?
Pa, kako da ne bre, mi na tome težimo. Šta je potrebno, šta je uslov? Uslov? Da. Pa pre svega put. Jedan, dalje. Pa po broj jedan. Da. Vodovo smo dobili. Dobro. I malo ozbiljnije subvencije u vezi stočarstva i tih stvari. I ozbiljna organizacija oko plasmana proizvoda. E, to čekam da mi kažeš. To je, glavna, to je glavni problem u Srbiji. Glavni dođe nakupci da vas razbiju. Vam. Dođe nakupac, on 100 puta gori od tebe i ucenjuje ti šta ćeš. Šta čuvaš? Ovo si imaš? Ima, ima, da. Ima oko 30 ovaca i oko 5 grla krupne stoke. Bravo. A imaš i negdje da si to sredio da imaš kao neki ranč svoj? Da, na jedno 4,5-5 km prema Polnarskom domu. Bravo. Za proizvode šta radiš s tim? Pa za proizvode nije problem što to ide na sir, jagnje, nije problem, nije problem. Više, veći je problem prodati bika, tele, nego li bilo šta drugo. Tele? Pa šta će, dođe nadkupac iz ZZT-a. Tu opet malo je teže da dođe da vidi na, na ranču, nema puteva, nema atarskih puteva. Plaćamo porez, plaćamo sve, nema atarskih puteva. Mi smo park prirode, sad specijalni park prirode, a puteva nigde. Pa dobro, ti se rešavaš da se vraćaš tu ili... Naravno, naravno. Pa gde ću da idem u Tigar? Ko će mene više da primi? Ja imam dovoljno godina za zapošljavanje u fabrici. Znači, polako već, a sledeća generacija tvoja? Pa sledeća generacija, treba prvo mi da stvorimo neke ozbiljne uslove pa da dolazi sledeća generacija. A gde ti je, gde ti je kuća? Kuća mi je tamo, ona... Sređena što sam vam pokazao, da. I kola gde su. Imaš i tu nekoga? Pa nemamo, jer su napojati sad mi, ja i brat dolazimo tu i tako. Dole, eno... Čisto je i naše majke, bake su prale veš do pre nekoliko godina donose tu i peru. Ovo je ogrlja kamena. To je potočara bila, a kasnije arsa pravio i trvonj koji je sekao građu. To je vodopad, ne? To je samo zidine. A sada idemo prema, tu ima vodopad. Evo, to dolazi... Od ozgo iz Kozije ta voda. Pa iz? Kozija. To je ispod plenarskog doma dole kotlina. Ta voda od tamo dolazi. I ovde iz Kitke. I ta i ova od ozgo prave Dobrodolsku reku koja ide do Gradašnici i posle da. Zovu Gradašnička reka. Sad nije toliko jaka voda kad je jaka on zatak da dolazi. Koristili smo preko leta, to je jedno, imali smo tri kopališta, ali ovo je jedno i to je kao jedno najznačajnije. I najviše tu se sakupljali mladi za kupanje. Boga mi je interesantno. Molim? Interesantno. I pa ja sad tu vas i dovodim. Zove se Popović i Vir. Kaži, nekad davno da je se na nekog popa sin udavio i onda na osnovu toga dobilo ime. Doći u naše selo, a ne obići ovo... Ne vidim. Uu, što je dobro. Bilo bi sramota. Od ranije kad je bilo ovo, su bili šljivari, tu se kupamo posle, odemo u šljive ovdje, preko puta. To je isto ova reka? Pa to je ispod plenarku doma što je izlazi i kožu dolazi, ali on sad nije toliko jaka, ona bude mnogo jaka. Super. Eto, to je, znači, taj vir koji za kupanje izvaredan, čista voda. Duboka je. Pa duboka je, ali sad ne znam koliko je, kad dođe jaka ona istera sve to mulj i ostalo i bude
da, do 2,5-3 metara, a sad ne znam koliko. Jer i sad to odakle ide? Od planinarskog doma jedan deo, a drugi iz konzije. Pa ima gore gde se uliva jedna u drugu i prave u našu reku. Pa Mirotić se tamo žali na možda na život, na planinarski dom. Pa ne znam. Čuo sam, ali... Pa ovo može krenuti na ovu tu stranu tamo. Nije se na dobro mesto obratio. E pa. Pošto gore isto i mi imamo imanje, tamo ima na jedno mesto, jedno 150 metara od njegovo ima, baš je onako mlaka i ostalo, ali oni treba da vide tu da... Pa ima vod. Da li ima dovoljno ili ne, pa onda kon doma da vraća u gore. Ali to nije. Eto, znači, to je taj... A ovde za odmor i razumno? Da, to napravio je jedan jota, čovjek kad dođe u nuci jedno drugo da sedne. A, zašto? Kad je ovo sklonjeno, da mu propada. 2018. čovjek to je odradio. Ima li šanse da dobro da bude kao nekad? Pa nema šanse kakvi. Nema. Sad sam neki mladi dole skidaju drva, Đunić. Aha, da. Kažu napred. Dobro jeste napred, ali kao što je bilo sigurno ne može da bude. Pa dobro. Nema se lažemo. Ni mi ne možemo budemo kao što smo bili. Ne možemo, ali... Sam put do sela je opasan. Narod najviše od toga i beži. A nema se lažemo. Dobro li gledaj, mladinjasi i ovamo? Pa dobro, dolaze vikendom, tako da je u redu. Znači, no, stavlja se baš da sve... A voli je sin? Opusto, da, sin, unuk, snaga. Dečko, dođi vamo. Da. Jesi spreman da... Pokrene život ovde. Jesam. A? Jesam. Evo ti ruka, majstore. Eto vidiš. Eto vidiš. Ja sam pionir. Projekat pokrenuo koji se zove Napred u prošlost. Tvoji stariji su pričali kako ovde bilo ovako. Jeste, bilo. A sad je ovako kako je. Dole sam sreo Đunići, braću, nešto rade. Oni su mi vratili veru. I oni kažu, može. Šta ti kažeš? Može, može. Šta je potrebno? Pa, puta se uradi. Prvo je potrebno tu. Volja. Da. Je li tako? Eto. Da, prvo volja, to. Naravno. Onda i da imaš gde? Imam. Ha? Imam. Imaš. Hvala Bogu. Dobro. Da vam pokažem. Dalje, šta bi radio? Stoka. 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 Pa... Više radim s ljudima sad. Hm? Pa radimo s ljudima, sad bi malo možda... Šta imaš, ovce? Nemamo ništa, mi živimo u Pirota, a tu dolazimo na vikend. Aha, pa jel bi sam nešto pokrenuo da radiš? Pa razmišljam u budućnosti. To, mlad si čovjek. Da. Ovaj tamo će malinu, ovi drugi hoće gore na planinu da rade stoku. Imaš li svoje gore šumu? Imamo. Imamo. Znači, imaš želju da... Pa da. A radiš sad negde? Pa ja perem tepihe, perem vam tepihe. Vaše tepihe. Jel tako? Tako. Eto, ti si pokrenuo biznis. Da. To što pereš meni tepihe manje bitno nego... Hoći ti jednog dana dođeš ovde da šišaš ovce? Da. A? Pa da. Imaš u plan? Imam. Bravo. A ovo ti je sin, ćerka? Ovo je sin. A ovo je majka? To je majka, da, sad malo tu da... Majku znam od negde, ne znam odakle. Iz ulice? Da. Dobro, ajde da sednem malo da odmorim. Ajde. Ja mogu jednu domaću ako kuvate kafu. Rakiju? Aha. Može. Ajde. Iznad čega stojimo mi sad? Tunel. Tunel? Tu, za hidroelektranu. Zavojsko jezero? Jeste, Zavojsko jezero odavde. Ovako, tu? Tu prolazi tunel i ide do 4. kilometar. Gore? Tunel, da. I posle cevovodom dole do Berilaca.
Da. Ovde pravo bi izašli? Na Zavojsko jezero, to je jedan dan da, da provede. Dobro. Drugi dan do planinarskog doma, a treći dan Dupni kamen gore, četvrti dan do Dag Banjice, peti dan u selo do Popovići vir na kupanje, onda vodopad. Da. Idealno. I veliki prostor. Ja imam neku ideju, ali to treba sredstva da se, da se krene odavde i selo. Dole gde je škola, kao prestaništvo tu, da, od tu da se krene, pa da se ide do planinarski dom, pa onda malo asfaltujem tamo do Dupnog kamena, od Dupnog kamena da se siđe i do selo